Dobar dan. Kako se zove crnogorski ronilački klub? Geronimo. Pa da, počinje čorba. U današnjoj čorbi gledat ćete Učimo biologiju. Koga vole galebovi? Zašto tigar nije kralj životinja? Uverili smo se skoro u to kako ljudi iz zadruge fantastično poznaju geografiju. Preciznije, pričali smo o Miljaninom poznavanju geografije. E pa red je da vas obradujem da je došlo vreme za lekcije iz biologije. Jare, koza i ovce, o tako? Dobio jare. Ne, koza i jarac, jare. A ovca? Ovan i ovca, jagnje. A tele? Krava i bik. To je se zbunilo. Zabravila skroz. Kao i obično, sve je zaboravila. A da ga gleda kao tele u šarena vrata. Pardon, kao dete od krave i bika u šarena vrata. I vi mislite ovde je kraj. Ha! Kako se samo varate. Sa Miljanom nikada nema kraja. Ne, to je beskrajno. Naročito kada su nove lekcije u pitanju. A mačak i mačka, mačaju se. Mačiće, da. Mačiće, da. A vo? Pa vo ti je bik. To je isto. Vo i bik je isto. A zmiju ko radi? Ona se izleže iz jajeta. Iz čega, kakvog jajeta? Pa jaja. Zmij. Iz kokošijeg jajeta? Ne, bre. Nego? Zmija ima jaja. Kako ima jaja? Kakav šok! Pri saznanju da se zmija izleže iz jaja. Da je neko spomene Faberžeovo jaje, prvo bi pitala šta je to i ko su mu roditelji? Ovci ili krava? Nastavljamo sa biologijom, bar na neki način, jer na red je došla dnevna doza mačaka. I imamo idealnu muzičku numeru za tu priliku. Sad kad su mačke tu, sve što možemo da učinimo jeste da sa strane posmatramo šta sve dokonoj kućnoj mački može da padne na pamet. Bro, she's broken! Holy shit, man, what the fuck? Excuse me. Kada mačke ne prave lom po kući, onda se obično odmaraju, što inače ne bi bio problem, osim kada to čine na mestima koja nisu predviđena za dremku. Sve je ostalo skroz okej. Istovremeno, evo šta se dešava u jednom kupatilu. Ovako i ja perem ruke na kampovanju kada nema dovoljno vode za sve. Dobro, mačke, vreme je da se rastanemo. Izađite sami, molim vas da ovoga puta ne udarate scenariste. E, hvala. Ajde, ajde. Nakon mačaka, na red dolazi izbor za cicu dana. Bez obzira na to koliko ih puta gledam, cice uvek nekako umeju da nas iznenade. Konkurencija je kao i uvek jaka. A samo jedan takmičarka će odneti titulu. Pa pogledajmo koja! Titula
cice dana će otići dinamičnom du pored bazena. Čestitke obema. Selimo se sada u kuhinju kod naše omiljene kuvarice, jer vreme je za našu zapršku. Not really sure how to feel about it. Something in the back. Danas ćemo se u kuhinji baviti mešanjem kolača. Ovaj recept uključuje i kakao, pa hajde da otvorimo pakovanje i izmerimo 200 grama. Nadam se da ste vi bolje prošli nego ona. U svakom slučaju, kada pečete kolač, navijte neki alarm da vas podsjeti na rernu. Neverovatno je koliko je kolača danas izgorelo. Ipak ni jedan nije propao. A evo zašto. Nail. Evo jedne zanimljivosti koje se tiče neuspele krađe. Kažem neuspele jer je lopov iza sebe ostavio ličnu kartu, kako sajt 013 Info prenosi. Čovek je uhapšen zbog osnovane sumnje da je 30. jula prošle godine rano ujutru provalio u porodičnu kuću u okolini Niša, uzeo novac, a potom pobegao kroz prozor. Policija je u dvorištu kuće pronašla njegov novčanik sa delom ukradenog novca koji mu je ispao dok je bežao. Šta ti je život? Pa ni lopovima novčanici više nisu bezbedni. Zanimljivo, ali ovo nije jedina neuspela krađa koja nam je danas privukla pažnju. I sad bih opet iskoristio priliku da apelujem na sve vas da udomite psa, a ne da ga kupite. Broj pasa koji traže dom je ogroman, pa zašto davati novac kada možete dobiti više njih i to besplatno? Bilo kako bilo, slažemo se svi u jednom. Svi se osjećaju bezbednije sa psom u kući. The bottom line is we need to get a dog for protection. Like if someone tried to break into our house, I'd want to make sure that they were immediately terrified. Dok ovaj mališa čuva kuću, ima ko je zadužen i za dvorište. Konkretno ova dvojica. U međuvremenu, evo šta se dešava na drugom kraju sveta. Sir, you're cut off. Tell him. Kako se zove pas koji ima problem sa alkoholom? Pa isto, kuc, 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 kuc. Dobro, nastavljamo dalje sa emisijom kako bismo vam predstavili jedan zaista veličanstven šut. Mogu slobodno da kažem da je ovo najbolje poentiranje koje sam ja ikada video. Verujem da ćete se i vi osjećati isto nakon što pogledate potencijalno najbolji šut na svetu. Jasno vam je da nismo našli snimak najboljeg šuta na svetu, pa smo pustili ovo. Ali kad smo već tu, postoji verzija unazad. Ako spadate među one ljude koji imaju poteškoće da sebe nataraju da vežbaju, pa pronašli smo rešenje. Sve što vam treba jeste obrok neke brze hrane i udobne patike. A onda pravac do obale gde će vas galebovi naći. Jo... Ajde, sad stani ako smeš. S obzirom na to koliko je hrana skupa, stvarno sramota ako je ptice pojedu. Prelazimo na priču o problemima sa kojima se suočavaju učesnici u saobraćaju. Autoput je poslednje mesto gde želiš da doživiš iznenađenje, ali eto, i to se dešava. Sve što vi treba da uradite jeste da se zavalite udobno i gledate sledeći video do kraja. E, ako ste se vi iznenadili, zamislite te kako je njemu. Sada ćemo da napravimo malo odstupanje od uobičajene šeme. Šta, bit ćete smešni, hejteri bi rekli. Elem, stalno ovde gledamo ljude koji izvode vratolomije neuspešno, pa ćemo sada da pogledamo jedno uspešno sletanje. Yeah!
Bravo za njega. Nažalost, nisu svi ovako vešti na skakonici. Prelazimo sada na sledeću temu, a to je prijateljstvo. Svi imamo tog jednog prijatelja iz detinjstva kome tolerišemo sve. Toliko toga ste zajedno prošli da više nema poente bilo šta zamerati. Iako se sa njim nekako uvek nađete u neprilici. Da, svi imamo jednog iritantnog prijatelja kog poznajemo čitav život i koji nam stalno pravi neke zvrčke. Is your phone Swift? No, don't do it, Svako društvo ima jednog ovakvog lika. Ako sada mislite, pa moje društvo nema, onda ste taj lik verovatno vi. Nekada je nepisano pravilo bilo da isključivo muškarci prilaze devojkama, a danas to nije slučaj. Danas žene sve češće skupljaju hrabrost da priđu muškarcima prve, a neke ne biraju način kako da osvoje nečije srce. Ova je, na primer, išla sa namerom da ga već na prvi pogled obori s nogu. Ako već želite da naučite da vozite motor, onda obavezno upišite autoškolu, jer koliko god da vam se možda činilo da je lako voziti motor ili neko drugo vozilo, to ni izbliza nije tako i samo može da vam našteti. Ta pretpostavka, jel te? Kako vama, tako i drugima. Jasno je da danas ovde neće biti roštilja, a svi znamo ko neće dobiti ni dezert. Hranu treba jesti polako, treba žvakati jedan zalogaj i do 40 puta, ali još nisam upoznao osobu koja se pridržava ovoga. Svi uglavnom jedu brzo i u velikim količinama, a utešno je znati da mi nismo jedini koji to rade. Ovako se ponašaju gosti jedne prosečne slave kada domaćin iznese suhomesnato na sto. Ima jedna teorija po kojoj se vidi kakav je neko čovek po načinu na koji jede. Dakle, ta osoba se može ponašati najnormalnije, ali kada sedne za sto i kada se prihvati nože i viljuške, tada se vrlo dobro može utvrditi kakav je taj neko. I ja moram da priznam da sam počeo da verujem u ovu teoriju od trenutka kada sam pogledao ovo. Svi znamo onu jednu osobu koja nikada ne koristi escajg kada jede. Mnogo ljudi se pita zašto je baš lav kralj životinja kada on samo leži, spava, jede, čak nije ni fizički najjača životinja. Zašto, na primjer, tigrovi nisu kraljevi životinja, kada su mnogo pokretniji i brži i slične su građe kao lavovi? E pa svi koji se to pitaju imaju šansu da vide odgovor. Lavovima, za razliku od tigrova, nije isplivao blamantni snimak u kojem ih ponižava jedna obična patka. Možda mislite da se druženje sa psom sastoji od igranja po kući, odlazaka u šetnju ili vožnje kolima, ali varate se, postoji još toliko načina da i vama i psu bude zabavno. Samo niste svesni toga. A jedan od načina je i ovaj.
Samo želim da zapamtite da šta god postigli u životu, nikada nećete izgledati cool kao ovaj pas. Za razliku od nas Evropljana, gde nas na ulici od životinja mogu napasti pas, mačka ili eventualno neka besna veverica, stanje stvari u Australiji je potpuno drugačije. Naime, Australijancima je potpuno normalno da krenu u prodavnicu i da ih u putu do nje napadnu neki drugi zločinci. In a fight at Combi, on a hippie trail head full of zombies, I met a strange lady. She made me nervous. She took me in and gave me breakfast. And she said, do you come from a land? Ljudi, kada se tučete sa kengurom, vrlo je bitno da to bude onaj koji ne nosi neko hladno oružje u svojoj torbici. Papagaji spadaju među najpametnije vrste ptica. Mnogo toga uče od ljudi. Neki papagaji idu čak dotle da uče strane jezike kako bi mogli da se sporazumeju sa svima sa kojima su u kontaktu, a nije teško uočiti sa kim se ova ptica najviše druži. Ova ptica je idealan poklon nekome ko voli mačke, ali je alergičan na njih. Ne verujem da postoji neko ko ima veš mašinu, a da nije imao problem sa njom, u smislu da ona krene da se trese i da skače po kupatilu kao da je na nekoj rave žurci. Sam taj čin zna jako da nas iznervira, ali sa malo mašte pa sve može da se pretvori u jednu veliku šalu. Ljudi daju hiljade i hiljade evra da idu da gledaju balete po pozorišnim scenama, a ne znaju da imaju jedno u svom kupatilu. U prethodnih nekoliko godina smo vam predstavili različite mašine koje su promenile svačije svakodnevne živote, ali mislim da ni jedna od njih ne može prići ovoj. Prava koja sama traži parking. Ljudi, pa ovo je genijalno. Pa gde imamo da se kupi? Ne, stvarno, ne pitam šta košta. Mudra misao današnjeg dana glasi. Kad sam bila mala, prijatelj mi je rekao da devojčice ne prde. Plakala sam do kuće jer sam mislila da sam muško. Meni samo nije jasno što je pomisao da je muško natrala na suze. Mislim, biti muško je predivna stvar. Stvarno. Aj, možete da prdite. Ovo je bila još jedna čorba. Hvala vam što ste bili uz nas. Vidimo se uskoro. Zmije se izlježu iz kokošijih jaja. Znaš šta je tužno? Što to i nije najluđa stvar koju smo čuli u zadruzi.